sklonjeni su mitska bića koja su zapravo vanzemaljci. Oni pomažu Helingenu za izume i za uništavanje Darkuda. Guidon Ulita smislio je strip junaka Zagora. Palo mu je na pamet ime Helingen, ali odakle njemu ime Akronjanin? Onda je nastala ova slika. Na ovoj slici vidimo scenu iz stripa Uža šeste planete Akronjanina. Dok na ovoj strani vidimo Akronjanina koji izgleda jako jezivo i koje kao iz nekog filma. I dalje nije dokazano da li ovaj Akronjanin zaista postoji. Da li je ovo film? I dalje nije dokazano. Ali sve u svemu, svaka čast Guidon Ulitu koji je smislio ovako dobar strip, ovako dobrog zlikovca i ovakve dobre zlikovce, zato što u ovom videu pričamo o Akronjanima. Pišite mi ljudi u komentarima pitanja zato što se bliži giveaway. A do tada, pozdrav!